U Kulturnom centru Beograda, nije centar Beograda samo nešto gde se može desiti, ne daj Bože, nešto opasno ili neprijatno. Naprotiv, u centru Beograda kulturni život buja, i to u Kulturnom centru Beograda, doslovno, jer će večeras biti otvorene dve izložbe. Roza Barba i kolekcija 1. Kada kažemo kolekcija, misli se na oktobarski salon. Sa mnom u studiju je Estela Bjelica iz Kulturnog centra Beograda. Dobro jutro, Estela. Dobro jutro. Dobrodošli. Spremni za dva otvaranja ili ćete napraviti jedno? Kakav je koncept? Koncept je da večeras otvaramo dve izložbe. Zato što su dve izložbe povezane sa oktobarskim salonom, na neki način prateći izložbe ovogodišnjeg oktobarskog salona. Naime, Roza Barba, koja večeras izlaže u Likovnoj galeriji Kulturnog centra, je pre dve godine dobila nagradu Kulturnog centra Beograda upravo na oktobarskom salonu. I ove godine ta nagrada podrazumeva samostalnu izložbu u jednom od galerijskih prostora naših. I ove godine, evo, večeras, Roza Barba se samostalno predstavlja novim radom. Zapravo, taj rad je pre dve godine izveden za Liverpoolski bijenale, ali beogradska publika će ga videti prvi put. Mislim da ćemo i mi videti nešto od da, radova trebalo bi. Nastavku. Evo, je li ovo kolekcija ili Roza? Ovo je kolekcija. Kolekcija. E da, tamo da kažemo nekoliko reči o kolekciji. Da. Čiji sve radovi? Radovi 16 umetnika, od kojih 15 domaćih iz Srbije i jedan inostrani, naime Jan Fabr je prošle godine poklonio jedan svoj rad koji je bio izložen na prošlogodišnjem oktobarskom salonu, i taj rad je na neki način inicirao i pokretanje, odnosno formiranje ove kolekcije. I 15 umetnika: Raša Todosijević, Dušica Dražić, Ana Adamović, Radoš Antonijević, Žolt Kovač, Aleksandra Dimitrijević, Nataša Kokić, Goran Kamatić i Mileta Prodanović. Ima puno umetnika za sada. Nadamo se da ćemo, odnosno namera nam je da ovu kolekciju širimo. Ovo je samo prva izložba. Otprilike ideja je da se svake godine u proleće i tokom oktobarskog salona predstavljaju nove akvizicije. A bilo bi lepo da to vama ostaje. To ostaje, da. Kao vlasništvo Kulturnog centra Beograda. Jeste, upravo to. Roza Barba do 9. novembra, a kolekcija 1 do 19. novembra od večeras. Dobra praksa je, ne plaćaju se ulazi? Ne, naravno, zato što naši galerijski prostori su slobodni za ulaz, besplatni. Ja bih samo volela da skrenem pažnju vašim gledalcima da kolekcija 1 će biti predstavljena u našem novom galerijskom prostoru koji se nalazi na Trgu Republike 5 u podrumu. Taj prostor se zove Galerija Podrum i nisu još uvek navikli Beograđani na taj podrum, ali ja se nadam da će biti vrlo atraktivan. To je bio i turistički informativni centar, još tako? Još uvek je u jednom delu i ispod, skroz, zaista u celom tom podrumskom delu napravili smo jedan galerijski prostor koji je onako prilično izazovan, alternativan, malo drugačiji, ali za ovakve izložbe jako dobar. Mnogo vam hvala, Estela, što ste došli. Bićemo večeras na otvaranju obe izložbe. Dakle, Roza Barba 1, a druga kolekcija 1 sa oktobarskog.